Zdravo, dragi vežbači. Većina vas se bar jedanput, ako ne svi, uključujući i mene samu, požalilo na bol u vratu ili ramenom pojasu. Tako da bih želela da počnemo ovaj čas istezanja sa vežbama za vrat i sa jednim predlogom da nabavite možda tenisku lopticu, ukoliko nemate Pilates lopticu za masažu, tačno tih tačaka koji su tačke okidača bola. A to ćemo posle. Pa hajde da sednemo lepo na vrhove sedanih kosiju, da se izvučemo i da lagano krenemo sa disanjem. Idemo udah, izdah, udah, izdah i još jedan put udah i izdah. Za početak krećemo sa okretanjem glave, tako kao da nas je neko pozvao i da hoćemo da pogledamo iza nas. Udah i izdah. Udah i izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Pa zamislite, ne možemo da vidimo tu osobu, nismo se dovoljno okrenuli jer nas nešto boli. Pa hajde da se okrenemo malo više. Udah, neko nas je pozvao i izdah. Udah i izdah. Udah, izdah. Udah i izdah. I kada pričamo o rotacijama, jedna od standardnih situacija kada se ujutru, da kažem, umivamo, peremo zube i hoćemo da se okrenemo, da uhvatimo peške. Hajde da se okrenemo samo iz struka. Udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah i da inkorporiramo u vežbu pilatesa rotacija, odnosno rotacija kičme. Udah, izdah ili ode ruke. Udah, izdah, udah, izdah ili možda, što nam u životu potrebnije, da se skroz raširimo, na primer, kada vozimo i hoćemo da dohvatimo, vi dišite, ja pričam, udah, izdah. Hoćemo da dohvatimo nešto sa zadnjeg sedišta automobila, da se uhvatimo možda za suvozačevo mesto i tražimo, naročito mi žene, tašu. Idemo sa malo većom rotacijom. Udah, izdah i tu su. Ali hajde da se vratimo na vrat. Idemo lagano, gledali smo bočno, sad idemo da pogledamo bočno i da spustimo lagano bradu dole. Imamo neko dodatno istezanje. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. Idemo sad lagano dole, glava, udah, izdah. I sad, kako smo skroz opustili vratne mišiće, idemo kao glavu, ali kratko. I zaboravite na glavu, nego opustite se i gledajte, odnosno usmerite svu vašu pažnju na kiču. Koliko se kičma opusti. Kičma je opuštena, koliko ste i vi opušteni. Lagano se dižemo, dižemo, dižemo. I gledamo gore ka plafonu. Ali ako mi gledate sa strane, to je u stvari ovo. Nisam ovde, nego sam se izvukla. I osjećam skroz ovaj vratni mišić da se lepo istežu. Udah, izdah. Idemo udah, udah.
izdah, idemo udah, izdah. I lagano smo se vratili tu i za početak smo radili malo vežbe za vrat. Pa hajde dalje, druga tema jesu naši kukovi. Idemo da malo otvorimo kukovi. I prebacujemo se samo sa jedne strane na drugu stranu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. I kako bi sada spojili kukove, odnosno otvaranje kukova i otvaranje vrata i ramena, spustit ćemo se dole. Lagano, sada ruka je dole, dlan na dlanu, koleno na kolenu, stopalo na stopalo. Idemo. Udah, ruka ide napred, napred, napred. Osjećamo iskezanje skroz kolopatice, ide napred, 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 napred. I zadržite tu, osjetite apsolutno gde se završava kost, gde je lopatica i ti mišići koji su tu odmah iza. I lagano sada se vraćamo, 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 vraćamo tu. Pa hajmo ponovo. Udah. Izlačimo taj dubeo, osjećate to istezanje. Obično kažemo nismo dobro spavali. Imali smo neodoban krevet. Možda je u stvari samo nepravilno držanje ili nagomilani stres. I sada lagano idemo dlan preko dlana, dlan preko ruke, preko ramena, preko grudnog koša i otvaramo se u stranu. I sada vidimo ovde da su nam se kolena malo mimo išlo. Obraćamo pažnju, gde nama sada bol, gde nam je u stvari istezanje. Da li nam predelo kuka, da li više boka, kuka, leđa, struka, pazušni javi, prednjeg dela ramena, zadnjeg dela ramena ili vrata. I sada idemo lagano, gledam, prvo smo gledali na jednu stranu. Gledamo u plafon i gledamo sada ka ruci. Pogledamo ka ruci, pogledamo ka drugoj ruci, pogledamo ka ruci, pogledamo ka drugoj i posljednji put pogledamo ka prvoj ruci i zadržimo se ka plafonu. Idemo sada da udahnemo 6 puta udah, odnosno 6 puta izdah. I obratite pažnju gde je to vaše disanje. Idemo udah. Trebalo bi da bude ovde u stomaku, da dišemo iz stomaka, ne ovde. Idemo udah. I izdah. Udah. Udah. Izdah. Udah. I poslednji put udah. Lagano vraćamo ruku preko grudi, preko ramena, preko ruke, idemo napred i polako vraćamo se. Gledamo u plafon, pogledamo ruku i vraćamo ruku. I nežno
za rukom, sa našim dlanom, idemo preko dlana, preko naše ruke, preko ramena, preko grudnog koša, preko ramena i otvaramo stranu. Gledamo u plafon, gledamo bočno, vraćamo i lagano nastavljamo. Obratite pažnju kako sve više rame se približava podu, kako se smanjuje napetost početna koja je bila kod istezanja. Lagano otvaramo ruku. Posljednji put 6. Izvlačimo, osjećamo sad lakoću skroz oko lopatice. Lopatični mišići su opušteni. Otvaramo ruku, nežno prelazimo rukom preko tela, sopstvenog tela, otvaramo ruku, gledamo ka plafonu, gledamo ka šaci, vratimo se i idemo 6 puta udah, 6 puta izdah. Možete da zatvorite oči i fokusirate se da skoncentrišete sa disanjem i stomačno disanje u pitanju. Idemo udah, izdah, udah, i posljednji 6. put udah, lagano vraćamo ruku, tu smo, tu je dlan preko dlana i lagano idemo, ruka je tu, udah, izdah, zategnemo nogu, podižemo se, idemo na drugu stranu. I verujem da ste uočili razliku na kvalitet disanja s početka i na kraju. Idemo, spuštamo se dole, ruka ispred nas, koleno, idemo lagano. Udah, lopatice ide napred i vraćamo. Udah i vraćamo. Idemo još jedan put napred. Zadržimo malo. Lagano vraćamo. Otvaramo. I ostajemo tu. Obraćamo pažnju gde nam je najveća napetost. Bedra, zadnjica, kukovi, pazušna jama, rame. I idemo 6 puta udah, 6 puta izdah. Udah. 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 I posljednji put udah. I lagano se sada vraća. Idemo ruka daleko, istežemo se preko leđa, oko lopatice. Otvaramo dlan preko dlana, preko ruke, preko ramena,
preko grudnog koša, gledamo gore i gledamo ka ruci, osjećamo i stezanje u vratu. Lagano se vraćamo. I lagano, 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 lagano. I hvala.